Posle mesec dana pauze učenici srednjih škola se od ponedeljka vraćaju u školske klupe. Nastava će se izvoditi po istom principu kao od 1. septembra, po smenama sa manje učenika u odeljenjima uz obavezno nošenje maski. U poljoprivredno-hemijskoj školi sve je spremno za povratak učenika. Škola nije bila ni zatvorena i u ovom periodu kada se radi online, znači učenici su mogli da dolaze, da odgovaraju, da se neke konsultacije, naravno uz pridržavanje svih mera bezbednosti po pitanju zdravlja, znači kad je u pitanju ovaj virus. Mi smo kompletnu školu ponovo sve očistili, pripremili, naravno uz upotrebu maske će biti i od ponedeljka, eto, na našu sreću i radost i učenika, a i roditelja, verujem, deca će krenuti. Povratak u školske klupe značajan je naročito u srednjim stručnim školama, koje u poslednjih mesec dana nisu mogle da organizuju praktičnu nastavu i vežbe. Smatram da je to dobro što kreću učenici, posebno kada je ovaj tip škole u pitanju, to kada su srednje stručne škole, jer je tu praktična nastava, jako je teško to organizovati online, vežbe određene, izlađeni predmeta, mislim da je ipak, da ćemo postići i stići da to nadoknadimo. Takozvani kombinovani sistem će se primeniti kakav je bio i od 1. septembra, znači pola odeljenja će ići u školu, druga polovina će online, s tim što je obavezno dolaženje kada je u pitanju praktična nastava i kada su vežbe. Ona jedina promjena koju mi sada posle ovog tromesječa vršimo jeste da zamenimo grupe, da tako kažem, da ne idu stalno kao do sada, jedni su išli stalno pre podne, drugi popodne, sada ih menjamo da malo osjeti i ovi drugi da idu suprotno, prosto da nađemo neku zajedničku meru da budu svi podjednako opterećeni kada je u pitanju škola. Od ponedeljka se redovnoj nastavi vraćaju i učenici viših razreda osnovnih škola. U školi je sve spremno jer učenici od 1. do 4. razreda su pohađali nastavu neposrednim radom u školi. Učenici od 5. do 8. razreda od 19. aprila, dakle od ponedeljka, kreću sa neposrednim radom u školi. Mesec dana su bili na online nastavi i učenici od 5. razreda radit će kao što smo radili od 1. septembra, dakle od početka školske godine, tako što odeljenja su podeljena u dve grupe. Grupe su manje od 10 do 15 učenika i podeljeni su u grupe A i B. Od ponedeljka, znači, krenuće prvo jedna grupa A koja će pratiti neposredan rad u školi. Sutradan prate online nastavu, dakle učenici od 5. do 8. razreda su jedan dan na nastavi neposredno u školi, a drugi dan prate nastavu online preko platformi koje su i do sada radili. Predstojeći praznici učenicima donose mini raspust za uskršnje i prvomajske praznike. Škole neće raditi od 30. aprila do 9. maja.